Jedna praznična kupovina za porodicu Petrović iz Orašca mogla se kobno završiti. Bukvalno u trenucima kada su se spremali da izađu iz dvorišta, majka Preve Petrovića primetila je da iz strujomera na kući izbija vatra. Ovde, direktno ovde. I iskočili iz kuće, ono počelo da gori, varnice na sve strane. Tako da smo zvali jednog drugara iz Vukićevice, on je električar, kaže ja sam u Novom Pazaru, ne mogu ti pomognem, samo pesak. I to smo i radili i boga mi 3-4 puta i preko peska, znači to je počelo da gori, varnice i tako dalje. I hvala Bogu i hvala, moram da kažem da je srpska policija i vatrogasci i top. Znači ja mislim u Evropi najbrži i najbolji. I hvala Bogu, stalo je i oni su došli i ja sad verujem da će oni to da... Stigla je ekipa elektrodistribucije, ali tako? Svi za 10 minuta su bili ovde, znači svaka čast. Na licu mesta zatekli smo ekipe policije, vatrogasaca i elektrodistribucije koji su sanirali mesto izbijanja požara. Gospodin Preva Petrović je poslao poruku svim građanima. Ja apelujem na ljude, na narod, kupite onaj mali aparat protiv požara da imate u kući za svaki slučaj. To mogu samo da kažem i želim vam sve najbolje za Božić. Sve se ovo dobro završilo. Ma ovo samo Isus Hristus nas spasio. Ovo je moglo da bude haos, kako je počelo bilo. Na sreću, ovoga puta sve je prošlo bez većih posledica, ali neka posluži svima kao upozorenje koliko instalacije i stari strujomeri mogu predstavljati opasnost za izbijanje požara.